probam. Ja sam se ispatajnica. Možda ću i ovo ispod. O ne, ko je ono? Kako su ovo trašne, nego? Ko je ono? Ko si ti, bre? Ne sjećaš me se, a? Zašto se ne sjećaš? Ja sam Boris, ti si Mihajlo. Ovo je bio. Svetit ćemo se. Da li moguće ponovo? Šta, imaš neki problem? Sad ću da te zadavim, čekaj samo da ti nađem vrać. Pička ti materina. Šta je, pičko? Šta je, pičko? Šta je, pičko? Jedna, bre. Ajde, dođi, pičke, ti ga nabijem. Dođi. Si li sigurno? Dobro, znaš udarce neke. Ali... Sad, ne. Konačno je mrtav. Konačno je mrtav. Sakrivam sam bek. A da, on je umro. Ne može mi ništa. Izgleda da je pao u komu od straha. Nema veze, sad će mi sad obavi. Kako se opali. Čakaj, ovo će morati da potre. Neće da radi. Nikad. Oh my god. Auto neće da se upali. Čekaj, još jednom da probam. Neće. Neće da radi. Što tražiš sa mojim kolom? Sad ćemo da vidimo koga će auć onda dira.